Kako se zove? Marija Čeda, koji je u njoj? Marija Čeda. Nalazimo se kod Ostoje u Alfi. Deluje ovaj automobil dosta interesantno. Ja sam vozio dizel ovaj automobil Alfa 147, ali na benzin nekako mi ima jači odziv. Dok se bolje čuje. Samo što naravno sve što je bilo kod mene, ništa nije ovde. Osim što je šasija dosta interesantna. Totalno. Ima dosta klinica. Gledam šta se dešava. Auto je dosta interesantan kao početnički auto. Pogotovo što realno dosta deluje jeftino za održavanje. Samo što naravno treba poznavati svog auto. Treba poznavati svoj auto. Treba poznavati majstor. Dosta lijep odziv na gas ima. Dosta se niži u poređenju na sve, zato što ovaj automobil ima interesantne gevinde. Što se tiče sami instrument ploče je od Kua. Vidimo i Mariju koja visi. Znamo da će fotke biti super. I sve fotke možete da ispratite na odnednicima podcast blogovima. Drago mi je što se u ovom tuning i stanning svetu dosta automobila sređuje na mnogo lepši način. I dalje se nadamo da sam AliExpress tuning i styling neće toliko zaživeti, iako su jeftini delovi. Naravno, nadamo se na tome da cijela priča oko tuninga i stylinga vodi nečemu, da nam bude lakše da registrujemo automobile, da ti kad sedneš u taj auto, ti znaš da desi se. Idi Rika samo, kod onih vrata. Hoćeš paralelno? Ne, ok. Idemo da se fotkamo. A naposljedak još skažu. А напоследок я скажу, не кури, а ношу. Катим нас спокойно, я на своих двух, и это шум. Район давно прокурен, этим дымом я дышу. Это грязь, район и лайфстайл, это, сука, наш грув. Я всегда где-то на виду. Можешь задавать вопросы, но меня тут не найдут. Где-то тут среди кварталов мы закатаны в круг. Серые панели с нами, это старый звук. Это наши среди районов башек. Мы продвигаем тему изо всех, кого ебашек. Наш путь всегда налажен, меня так мажет. Топим только за свое, ни слова про бумажки. Это наши среди районов башек. Мы продвигаем тему изо всех, кого ебашек. Наш путь всегда налажен, меня так мажет. Топим только за свое, ни слова про бумажки. Тот самый старый звук для тех, кого качает. В этих районах спальных раскачивал ночами. И тут... Ćao svima, ja sam Desi Nemsi, odnosno Kočić Nemanja. Sa mnom je tu jedan jako mladi gospodin, za kog ja nikad neću znati koje godište. Nikola Ostojić, je li tako? Tako je. Ja bih hteo danas da popričamo malo vezano za ovaj tvoj automobil, koji je, ajde kažem, malo specifičan i ne može da se vidi baš na ulicama, bar za ovo godište i tako to. Mogu da primetim i za majicu, tek sad je ovaj, u stvari vidim. Ne znam, gdje si ti to radio, po tome, ili je to auto koji Balkan si... Balkan Builds. Balkan Builds. Da. Već se znao, za fotografa. Šta bih hteo nekako da najavim cijelu ovu priču, jeste da smo evo došli sad kod njega, sad, pre dva sata smo pokušali sve ovo da spojimo i da nakačemo baterije, pa... Uspjeli smo nekako.
Iza možemo da vidimo neke zebavancije. Stevice, moj, ako možeš samo malo sa Stevan kamerman, ako može malo samo da se snimi ovaj inat zezancije, tako da ćemo tokom cijele, ajde kažem, igračke ove koje ćemo da radimo, malo ćemo da testiramo njihove produkte, da vidimo da li ova alfa može da se opere, da vidimo da li ona uopšte i čista i da li joj ikad može biti završeno sve. Nikola, ja bih hteo da se predstaviš slušalcima. Ja sam Nikola Ostojić, iz Kaća sam. Dobro, čime se baviš? Autolimar. Autolimar, striktno ili? Samo autolimar. Ovo je tvoja garaža. Da. Može da se vidi da je, ima dosta interesantnih stvari, kao što recimo iza velike postera Alfe. Da. I još jedan veliki poster Alfe. I još jedan Alfini stvari, tako da možemo da primetimo da ovde već skupljaš neko duže vreme neke da. Igračkice, pa ako možeš malo da nam opišeš šta ovde sve možemo da vidimo. Ćeš da se uhvatiš za Fenle, pošto na njima trenutno sedimo. Pa, da. GTA Fenle, na kojima trenutno sedimo. Okej. Okay. Original GTA original. Fenle. Veoma su retke. Dobro. Jako ih je malo u Srbiji. Kad si ih nabavio? Prošle godine. Prošle godine? A kad si početkom. Kupio automobil? Ajde, gremamo od samog početka, pošto smo odmah, nismo ni krenuli sa pričama auta. Auto je kupljen pre 3 godine. Pre 3 godine? Pre 3 godine u avgustu. Ti si ga kupio nekom otpadu ili... Ne, kupljen je ovako čoveka. Mislim, stari čovek je u pitanju bio. Dobro. Znači, poprilično stari čovek. Znači, maženje nije više da, daleko nije. I... Dobro. Da, maženje po Zrenjaninu. Aha, po Zrenjaninu. Dobro, nije onda Pančevo recimo da ima otrovne plinove gasove nije, i ovako nema, je otrovno sve. I ovako je sve otrovno, tako da. Možemo da primetimo jedan isto interesantan branik koji je napred, koji je vjerojatno nije vozio taj dekica, što se nije. Spomenuo. Pa ako možeš da mi kažeš šta je to ispred? Pa branik je od GTA 147-ice i to je sa verzije sa 3.2 motorom, nažalost. Dobro. Nažalost taj motor nam fali, ali dobro. Tu je branik. Kao, koje motor imaš ispod haube? 1.6 105 konja, Twin Spark. Da li ti je on dovoljan ili misliš da bi mogao... Pa za styling auto dovoljan je. Biće jednog dana nešto malo jače, ali za sad je dovoljno. Da li si od samog početka želeo da se baš baviš stylingom, tuningom ili si jednostavno kupovinom auta krenuo da... Kupovinom auta je sve krenulo, ja sam iskreno mislio da ću je samo ofarbati, da će ona biti fabrička, ali sad je sve samo ne fabrička. Jednom si i pričao da sam auto, kažem, imao si ideju preko nekog da kopiraš, da nešto praviš. Da, bilo je jako puno slika na Instagramu i Googlu, mislim, svugde su iskakale neke zanimljive slike, onda sam ja poprilično to i pratio i jebiga. Gdje si imao... Sve prilike teklo tom nekom. Pazi, sad mene zanima, ti si, da kažem, sve radio nekako na svoje. Kako si onda uspeo nekako da završiš na ovoj cijeloj priči? Ovo je moglo da bude recimo i žuta, da li si baš gađao crvenom neku boju Alfa? Pa morala je biti crvena, iskreno. Italija, Ferrari, Alfa, mora biti crveno. Dobro, unutra? Iskreno. Šta si radio unutra? Unutra je kožni interijer, TI nebo, crveni pojasevi, Cajgeri. Okantara, volan, TI sat, tako je. Sve si jurao sa nekog jačeg modela. Da, sve, bukvalno auto. Mislim, auto je kupljen kao klot, bukvalno nije imao ništa. Pa, dobro. Vidimo i farove, malo si igrao više sa farovima. Da, farovi su Big Xenon. Sad nemam pojma koji bi šao. Malo raštelovani, pa, po noći se, što se kaže, vidiš 2,5 metra, 3 i jedva ispred. Da, trebali se rade novi, da, ali ovi su dotrajali već. Bukvalno su urađeni kad je kupljen auto, pa tipa ono, posle 2-3 meseca. A da li sad si su već dotrajali. Da li si imao ideju možda da praviš nešto totalno novo, neke, kao što sam vidio neke like, uradio Xenone, u njemu, izvini, Xenoni, nego kako se to zove, heksagoni. Aha. Dobro. Iskreno, hoću da gađam na tu neku fabričku varijantu što više. To mi je nekako potpuno. Samo da si igraš, čak i vidim one crvene kao demon, što si kaže, crvene. Da, demonovi. Bili smo na tom fotkanju pre ovog snimanja cijelog i pokušao sam da vidim gde se to pali, no međutim, ja kao vlasnik prethodne Alfe nisam baš imao iskustva kako to da upalim dugme, onda sam skonto stvar je to maglenka. Tako je, da. Na maglenku se. Da. Su palile? Alarm. Ali usred nekog truckanja jednom se isključilo jedna far, pa je spomenuo i snimano i slikano ta jedna strana koju se nešto vidi, ali okej, okay, i negdje smo gasili. Ali eto, dok pričam, ubacivat ću te vide, da ljudi mogu da vide jednostavno kako ide automobil i kako se čuje. Kad smo već kod zvuka,
što si radio sa zvukom, pošto to se ne čuje baš kao standardni automobil. Pa, izbačen je zadnji lonac. Dobro. I srednji je porotočan, bukvalno, i to je to, katalizator je na mestu. I da li imaš problem sa registracijom? Nemam ništa, to je sve ok. Sve prolazi? Da, ne bi verovalo. Stvarno, da li ovaj, na primjer, kad ideš na neke tuning i styling skupove, da li si posjeđivao, ajde, da uhvatim to? Da, redovno. Mislim, u suštini, ove godine još nisam ni na jednom skupu bio. Trebao sam, ali... Ako ćeš zvanično, nije još ni počelo? Pa da, ali onaj skup što sam trebao da idem, pa evo, tu istegla registracija, magično. Da, a ja nisam skontao i onda jebi. A sad moramo da kažemo, koliko ti automobila u stvari imaš? Pa sad trenutno tri. Dobro, ajde da nabrojimo. Pa, pored Alfe? Imam nju. Dobro. Imam Julietu 1.4 Multier 150 konja. 150 konja fabričkih? Da, fabričkih. Dobro. 2017. Planiraš da ideš na nekih 300, verovatno? Pa, u suštini biće, da. Dobro. U planu jeste jednog dana, pošto će ovo, jel te, ostati za styling, ono ćemo voziti za svaki dan. U suštini da, ona je ta koja će u stvari da se sređuje što se tiče motora. Imaš i HGT-a? Tako je, da, Punto HGT, 130 konja. Vidim da ti fantastičan tu dosta... Fantastičan auto. Da, ti je fantastičan, pa sad, zašto si baš njega odabrao, zašto opet sa njim si odlučio nešto isto da ga... Pa ne znam, mislim, to je auto koji ne vidiš svaki dan, mislim, očekuješ u njemu 1.28 ventila i ono. Onda dođe blicne ti Punto i ošurite, ono. I šta on ima u sebi? 1.8. Je li bi ono šurio recimo u Alfu? Bio, joj, pa jeo bi. Pojeo bi. Da li sa njom planiraš možda da se pojavljuš na skupovima ili isključio s Alfom? Pa samo s Alfom. HGT tu, trenutno. Da samo da si igraš neće, sa njom? Pa da, neće biti verovatno još dugo. Hoće biti na prodaju, pošto rekao pa, si? Pa bit će na prodaju, da. HGT, znači mogu ljudi uskoro da te prate slobodno, da isprate ako gaš prodavao, da maznu što pre. Biće uskoro na prodaju. A, pošto ovo je tvoja radionica, ti si rekao da si isključio baviš. Pa, da, autolimarijom i sad sam u posljednje vreme malo počeo sa tim detailingom, čuvenim, dubinsko i poliranje. I baš upravo zbog tog nekog detailinga i tih stvari, odlučili smo da u ovoj tvojoj garaži donesemo te i natise ovaj opremu. Tu je moj kundak ako može samo da dobaci jednu interesantnu stvar. Ovde neki Red Epic, neka zajebavancija za skidanje metalnih nečistoća na felnama i šta ja znam. I iza se još nalazi, ja možemo da vidim da Isakov pokušat će nešto da tu se sa fokusom igra. Isakove, kako bi mogao, jo Marija, samo ako bi mogla kadar da okreneš tu sa cigarom kad to... Uf, okej. Okay. Mi ćemo kasnije da probamo ove zezancije. Može. Tako da ćemo, eto, da se čisto uverimo nad samu tu, kažem, hemiju koju, eto, u Srbiji možemo da vidimo da je to naš domaći proizvod. Tako je, da. Da vidimo koliko to funkcioniše. Eto, u nekim narednim emisijama pozvaćemo neke razne ljude. Nećemo sad trenutno da kažem, govorimo ko će da dolazi, ali ćemo jednostavno, čim budemo pričali ovako neke priče, gledat ćemo to malo da licnemo automobile, pa da testiramo na svakom autu kako to funkcioniše. Recimo, možda na autu se, recimo, Alfa istopi neki deo od ove hemije, a možda, recimo, tako je, nije nemoguće. A recimo na Seatu otpadne branik ili ne znam šta to sad može da bude, ali na golfu se ovaj, recimo felne možda jednom magičnu operu. Možda jednom damu. Farbanje, bilo dobro. I svako. Dobro. Šta bi još teo da pitam, koliko ti imaš godina, pošto pričamo toliko puno o mehanici i čime se sve baviš, imaš, da kažemo, tri auta? 19 godina. E sad, recimo sa 19 godina dosta, da kažem, mojih vršnjaka smo jeli pesak, igrali smo kantere, a ti imaš već neku lijepu malu kolekciju automobila. Pa možeš li da mi kažeš, od kad je počela ta ljubav, ako ti sad već imaš 19 godina i već je napravio ovako nešto? Pa, ovaj auto je kupljen, na primjer, eto, on je kupljen, nisam ni imao položeno, bukvalno, i tad je krenulo svo sređivanje. Znači, su skoro 16-17 godina? Pa, da, otprilike tako. Mislim, sam imao 16 tipu. To ti je bio prvi auto? Da, prvi auto. Znači, iz prvog auta si bukvalno samo gurao ga za sve ove godine i pravio si ovako neku zverkicu. Da li planiraš nju možda jednog dana da prodaš? Ne, nikako. Nikako? Nema cenu. Alfa, pa, vidi, jednom nema cenu, ali onda kad se pojavi neka malo interesantnija Alfa, da li bi se preodlučio za tako nešto? Ne. Ne bi? Ni za Giulio, iskreno. Čekaj, zašto ne za Giulio? E, ja sam old school lik. Jebene pločice, ne plastične, tako da... Old school teški. Samo starija kola. I real slav. Da.
Ili imaš neku ekipu sa kojom bi možda, recimo, postoje neki klubovi alfisti, recimo, familija ili tako nešto, pa da li si možda planirao da se pridružiš nekom klubu, da počneš da sarađuješ sa nekim? Pa nije nemoguće, u suštini, uvek sam za neko druženje, tako da... Jesi u potrazi ili... Nisam iskreno. Nisi, više si neki nisam. Svoj... Pa i svoj sam, a i ne znam, i bio u klubu. Mislim, što da ne. Kad bi se našao neki ozbiljan klub, da to bude kako treba, da. Iskreno da. Po meni, evo, pričali smo dosta puta, recimo, ti nekim ozbiljnim klubovima, ja već i to izdvajam, taj čuveni Bus Hunters. Naprimjer, ta jedna od ekipa koja stvarno ima automobile koji stvarno kuštaju dosta i ne može se porediti recimo na sprem nekih evropskih. Tako je, da. Ali po meni možda na nekoj našoj teritoriji gde se trenutno nalazimo, šta misliš o njima recimo? Pa oni su super, mislim, znam ljude. Znaš ljude? Da. Dobro. Ili imaš nešto da izvojiš vezano za sam auto, kako ljudi reaguju na sam auto kad ga vide ili kad ga vide prvi put ili tako nešto? Pa iskreno, kogod je video auto ovako i od starih ljudi, bukvalno ljudi se dive da od 147-ice može tako nešto da se napravi. Jer ono, svi očekuju 147 fabrika, Vranik fabrika, unutra isto, mislim, auto je baš očuvan. Što se tiče zvučenja, 170.000 na satu. Isto ti gde god da prođeš, ja čujem muziku, da. Što se kaže, našo selo, tu se basevi kroz prozore i prozori se drmaju, pa šta si radio sa muzikom? Pa, u GPK-u je Grand Zero. 1000 vati. RMS-a, mislim, te prave snage. Napred u vratima su isto Grand Zero, mislim da su Iridium, ne me držati za reč. Mislim da si to proverio iz mog auta. Nije, zadnji zvučnici su iz tvog auta. To iz tvog auta, Kako njima beše ime? Sinus Tech, ja mislim da su pozadi. Da, pošto smo, ajde kažem, moj auto kad je sletao, imao je tu neku lepu pričicu kad smo ga završili, on je dospeo kod tebe. Od svih delova te neke, ajde kažem, pol stok alfe, 1.9 JTD dizelaš, šta si mogao da iskoristiš jednostavno od tog samog, da kažem, udesa? Pa, u suštini nije nešto puno, mnogo nije stvari nešto da se iskoristi, ali bilo je po nešto. Uspeo si nešto da sačuvaš za svoj automobil ili si za ostalo? Pa meni ništa ne odgovara pošto je tvoja bila dizel. Dobro, to je od motora ili od plastike ili nešto? Jesi uspeo? Pa, bilo je dosta polomljenih stvari. Uglavnom ostali su stikeri samo. Stikeri, ali bukvalno. Mislim da stiker, tu stoji Marija, jedan kad sam seo bukvalno u ćošak garaže, mislim da stoji baš stiker od odbetnika, zeleni onaj što stoju. Moguće. Onaj veliki što smo skinuli da ne mora baš ja svako da vidi to. Ja sam seo i pogledao levu kutjurku. Čekaj, ja tebi nisam dao ovaj stiker. Da, jeste, to je. I ja bukvalno otvorio. Koji smo skinuli da ga ne mora baš da se vidi na otpadu da je. Evo, ko će baš da se vidi. Ne znam koliko vidi ovaj Stevica, pošto Stevica izgleda malo ozbiljniji čovjek sa fokusom u očima. Samo da me ne upadne prst u kameru. Prst u kameru. Dobro, vidi se da Stevica ima iskustva. Ajde kažem, ti si iz okoline, da kažem Kaća, jedno približno selo Novom Sadu i ajde kažem, ovde već ima dosta tunera, kao što recimo Bajkela, kao što recimo Isako, kao što je do sad skoro sam, ako ja sebe mogu stavim u tu kategoriju, Gliša, itd. itd. da sad ne hvatamo neke pojedince. Kako možeš recimo da to neko stanje u našem regionu, što se tiče, kažem, Kaća, da oceniš to selo, što se tiče tunera? Pa iskreno, nikad više nije bilo, mislim, takvih kola na taj fazon da su sređena styling i čak šta više i tuning poprilično. Da. Imamo i brzih kola ovde u selu. Da, toga se već polako i bojim, pošto stvarno počinješ da čuješ i da vidiš svakako automobile na ulici. A čujemo čak i neke redke primjerke kao što su S15, ne znam. Ima čak i Celica, nekada sam se sećao da sam video. Da, ima i Toyota Supra. I Supra, trojka. Tako da, bit će nam interesantno u nekom narednom periodu u ovoj garaži možda da se igramo sa takvim automobilima, da pričamo o njima. Čak možda i da ih sređujemo na neki kraći ili duži period, pa ko zna, eto, ako neko bude u okolini, neka se tebi javi da ti, eto, da obaviš neke sitne poslove, da li taj detailing u pitanju ili neka talimarija ili farma njenostavno delova i moram da kažem za ovaj automobil, što se tiče farbe, stvarno nešto neverovatno, da nijedan deo ne može da se vidi, e pokušat ćemo to baš da snimamo, da budemo peglali auto, da se vidi da je svuda farba
tačno, kako treba. Ja ne bih puno više dužio, mislim da ti nemaš ništa više da dodaš. Pa mi se što nije. Kaži slobodno ste. 15 minuta, 42 sekunde. Ne bih onda puno trenutno mi davio oko toga, pošto bismo se sad malo igrali sa tom i natisati sa nam opremom. Pošto, kažem, dosta ljudi priča i dobro i loše o njoj, a mi ne znamo dok ne probamo, a mislim da ti jedno i čekaš da probaš. Ovo, ništa, gasimo pa ćemo da probamo. Znači, ovaj zna kao ti pričaš. A? Znači, zna kao ti pričaš. Da, to onako kao briše znak, pojavi se vagin. Stavi telefon, ne gdje neće pasiti. E, tako, šta god radiš, znam. Ne sad ja ne vidim. Mama mi uvek rekla, traži svoju svrhu. Šta, to su moj pola. Pa nije to njegov. Ja bi ga napisao. Ono našto. Ne mora baš ovako jaka hemija na brani dilje. Polijestera. Da. Znači ne mrzim. Ništa. Čekaj sekund. Stavimo i Stevicu. Stevane, Stevane. Johnny, prski. Pršći. Česta. Si mi razumio. Evo, Džemlji, odgovorio nas. Slav, skori. Šta, šta kaže? Daj, nek budu čisti, kao. Snimio ovo kako oko peni, kao, ljubičasto. Snimio to kako peni, ljubičasto. Da, sad čekaj samo da našpricam pa da to malo odreaguje, pa ćeš onda snimiš takav kadar. Sačekaj, kažem! Ma ti znaš kako to funkcioniše? Znam kako funkcioniše, sad treba se sačeka koji minut i onda da, ovaj, da ispereš sa mlazom. Bukvalno jako jednostavno. Ne, bit će gol. Da si pola od toga potrudila kad je Goffa slikala. Pola. Olo! Olo! Hoćeš da kažeš da se nije potrudila? Nema babu ja! Fokus da nađem sad, to i sako. Šta misliš kolika je šansa da se popravi to? Šta? Pa mislim, felna. Da ga očistiš sa tim. To će biti čista felna. Znaš koliko te... Ajme reći što je to što... Snimiš slow motion, brate. Vosak, mislim. Čekaj. Šta je to? Brzi vosak, bukvalno. U spreju. Kapljice spadu. Pa zašto? To je samo za farove? Ne, to je za celo auto, bukvalno. Imali smo priliku, i imamo priliku i dalje, da prikažemo kako izgleda ovaj automobil, kako ide. Žmigavac. Žmigavac blinci malo brže, znači da nešto opet ne valja. Sjeli sjelice za tablice. Palilo mi je pri paljenju greškom motora, tako da ti kad voziš Alfa, ne trebaš da se opterećuješ oko tih nekih grešaka. Treba razumjeti ove automobile, jer automobili se buđe, imaju neku svoju dušu. Zašto mi trebaju stanice? Bukvalno, znači, kroz cijelo selo, grad se čujemo. Dosta ljudi mi pita kao koliko ti je dovoljno. Brate, nikad nije dovoljno. Pogotovo zato što odmetnici podcast imaju jako velik broj fotografa koji zajedno rade. Kojima treba konstantna komunikacija. Auto drži na 800 obrata. Ja ih pipnem. Ode na 1000. Samo malo dignem na 1000. Spusti opet na 800. Idemo da vratimo auto vlasniku.